tufato. Pa da moj dragi, ja ti se svetla s tim. Danas sam pripremila za vas jedan mini ovom paket otvaranje. Znači, ovo je za moje drage dame. Evo, ako prvo da vam pokažem, znači, pokušat ću da bacite pogled kako to izgleda. Evo ga. Znači, naručila sam gomilu ovih Avonovih gel finish lakova. Mislim da sam naručila sve ove nijanse koje su bile, skoro sve. Evo, znači gomila i to ćemo sad da vidimo šta se tu krije i kakve su to nijanse. Samo da vidim, evo ovako. Znači, prvo ćemo ovako, da krenem prvo od stvari koje nisu, znači ti lakovi. Znači, naručila sam ovaj long lasting matte rouge. Ekstra lastinga, ono, znači matruž, imamo ovih nekoliko nijansi. Znači, o, gdje ideš? Ha? Aha. Znači, ovo je nijansa Sun Kissed Ginger. Znači, ovako izgleda. Nadam se da se vidi na ovom svetlu. Ovej. To je to, znači to sam naručila. E da, naručila sam Avonovu Super Shock Brights maskara. Jako mi se sviđa, ovo je totalno onako nekim neon bojama, šljokicama, onako se skroz kao presijava, što mi je ekstra, znači, znate koliko je to obožavam. I boja, znači to je ono u čemu je fora, boja je zelena. Ne znam koliko se, evo ga. Znači, zelena, zelena skroz. Mogu ja to ovako da vam pokažem. Evo ga. To je to. Znači, zelena maskara. To, dalje. Naručila sam ovaj Avon Glimmer Stick Brights u nekoj aqua, ne, Turquoise Burst se zove nijansa. A da vidimo kako je. Evo ga. Znači onako baš je vibrant plava. A u stvari nije plava, ima baš onako u sebi, baš je prava tirkizna. Ima u sebi zelene, totalna tirkizna. Znači to sam naručila. Dalje, e sad, naručila sam ovu toaletnu vodu. Imam ovu već narandžastu i plavu. I ovo je sad neka nova ljubičasta varijanta. Fantastična je. Znači, ovo je bilo, ja mislim, za... Ajde, ajde, reci, reci. Leci me nešto. Piše, u 100 kati flame, to u 100 mene zvao. Da. Jeste. Ovo je... Ne znam sad tačno koje su note, ali ove, onako baš je... Cvetno je. Onako osvežavajuće i ove... Summer White Sundress, tako se zove. Da, to se tako kažem, znači bilo je valjda za 399 ili tako nešto, 339 nešto u tom fazonu je bilo da super cena, pa sam to uzela čisto da imam, eto, sve tri. Dalje, naručila sam Rare Sapphires Parfum. Znači, ovako izgleda kutija. A unutra... Znači, preslatka plava bočica. I ima ovaj kao plavi poklopac. Fantastično miriše. Fantastično. Imam ovu, pokazala sam, znači imam onu sa dijamantom, imala sam zlatnu, onu, ne safirnu, bože, nego pearls, kao bisernu varijantu. I ovej, super, sviđa mi se. Nije onako jako oštar miris, ja to ne volim. To, e, ovo sam jako uzbuđena, znači iz ovoga. Ovo je neka special edition, nemam pojma, varijanta. Today, tomorrow, always together. Znači ovako izgleda kutija. I bočice. Evo samo mi izašlo. Bočice, znači, fenomenalna. Pogledajte kako je slatka. Ima na dnu kao plavo nešto. I preliva se gore na zlatno. Preslatka je, znači. A, miriše fantastično.
savršene. Znači, ovo je Today, Tomorrow, Always, Together. I ovako izgleda. Da, znači, ovo je od 30 ml. Znači, nije ono kao ono njihovo klasično 50, nego 30. Eto, to je to. E, sad, znači, da priđem na ove lakove. Ovo bi bilo bolje poseban video za ovaj da uradim, ali nije veze. Znači, idemo ovako. Prva nijansa se zove Lavender Sky. I ovo je jedna prava onako boja lavande. Što se, imam ovdje asistenta pored. Inače, Ivan pokušava da mi napravi, mogu sam da im pokažem. Ovo je inače moj telefon. Evo da vidite kako ja tehnologiju koristim. Znači, ovo je moj telefon. Evo možete vidjeti ovdje koliko se ovaj monitor već ishabao. Znači, ovo je krš, ovo je telefon iz prve istorije. Evo vidite kako on izgleda. Znači, moja Nokia, koja me moja sestra uvijek zeza, znači da je to moj transmiter. I on sad pokušava da mi napravi Viber, da imam na desktopu, ali mi je uzeo karticu da stavi u svoj Android, pa će onda da aktivira da ja mogu na desktopu da koristim, pošto Viber ne da drugačije. Nadam se da će uspjeti. Sve sigurno sam. Uspio sam? Šta reći? Dobro, znači prvo je bilo ovo Lavender Sky. Znači, ovo je prava na kojoj je boja lavande. Jedna hladna, svetlo ljubičasta. Evo ovako izgleda. Dalje. Sljedeća nijansa je Sterling. Jo, ovo je fantastična, znači srebrna ovaj. Treba mi neko da mi je otvara ovo. Gdje su mi makare? Vas. Vjerovatno nisu. Tu su, sad sam otvarala nešto. E da, nisam vam rekla, evo gdje sam za ovaj Together parfum. Znači, note su breskva, cvet, džumbira i amber. Znači, za ovo koga zanima. Ima baš. Ja. Amber. Amber. Gdje su mi makare? Šta je amber, čovječ? Bože, ne mogu da veram. E vam se desi nekada nešto imate u ruci? Možda ja sedim. Pa ti sediš na makar. Pa ne mogu verati da si mi podmetnula makar. Izvini. Stavi mi u, da ti ne kažem. Evo, ako znači, sljedeća nijansa je Marine Blue. Dobro, ne moram da vam fokusiram, verujete mi na reč. Znači, Marine Blue i izgleda ovako. A da ja sam počela da otvorim onaj Sterling, ali nema veze. Šizofreničar. Prezenter. Sljedeća nijansa je prethodna nijansa. Znači ovako, ovo je, sad me zbunjuješ, Marine Blue. E, ovo je, kako da vam objasnim, jeste ona plava, ali više ima tirkizne, ali je jako tamna, jako, jako tamna. I ovaj, nema nikakvog sjaja u sebi, znači 0%, znači sjaja, što baš je lijepo. Što si uzao, nema ni sjaja, ni ništa. Pa šta? Plavo, ne bože. E, sljedeće je Royal Vendetta. E. I izgleda ovako, fantastično, znači ova nijansa mi se jako sviđa, jako, jako. Ovo je onako prava teget, ali onako je... Ne znam kako da vam objasnim. Nije onako, ne onako što ide na crno, na tano, nego baš onako ima plave u sebi. Jako mi se sviđa. Pravo onako plava. I meni isto. Plava. Da, ja ne volim Ivan će ove krive sami. Plave. Krive. Krive plave. Prava plava. Ovu pravu imaš krive. E, ova se zove Glimmer. Znači, ovo je nijansa Glimmer. Kao i fantastična je. Znači, ovo je, izgleda zlatno, ali u stvari onako bronzana, brokatna nijansa. I to, znači, prepuno je nekih šljokica. Ne znam koliko se ovaj vidi na kameri, ali je ovaj, baš je onako ekskluzivna nijansa. Jako mi se sviđa. To, moram pazim gdje su mi makaze. Dalje, sljedeća nijansa se zove Very Berry. I izgleda ovako. Ja, ovo je fantastično, znači ne mogu da mi objasniti. Ovo je kao jorgovan, ali ciklama, onako vrišti, znači ne vidi se, ovdje sad sve izgleda crveno. Žalim slučaj, ali ovo ću ufotografisati pa ću vam, sorry, sve ću da ufotografišem pa ću vam ovaj, pa ću staviti fotografiju, ono čisto se vidi bolje.
Ovo je, ovo što ne izgleda kao da. Disappointment. Dalje. Ni ja to ne bih kupila. Ali jako je lepa. Sljedeće je krem brulee. E, ovo je krem varijanta. Znači, izgleda kao pravi, ono, kao neka svetla karamel. I ovaj, totalno je mlečna. Znači, ovaj, nije mat, nije sjajna, nego je baš onako mlečna. Svetlo karamel. Dalje. Sheer Love. E, ovo je fantastično. Znači, ovo je... izgleda kao malo pre, ali nije, ovo skroz ide na svetlo, svetlo pink. Ove, nijansu. To je ova. Dalje, Dazzle Pink, ovo je sljedeća nijansa. I ovo je, ja, ova mi se jako sviđa, ovo je prepuna srebrnih šljokica, sitnih, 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 a ova boja je kao neka svetlo breskva, svetlo pink, onako pomješano. Topla, topla, jedna fantastična, ono tipa kad pocrnite ili tako nešto. Ili ako imate baš jako, jako, jako bilu kožu, ovo mislim da bi super bilo. Dalje, Candy Apple je sljedeća nijansa. Ovo je tipično prava, znači, lava. Znate onaj ruž lava lav, znači, u ovo ono što sam, ne znam da sam taj spominjala, nebitno. Uglavnom, ultra se slaže s ovim, ono, bukvalno skoro da je ista nijansa. Prava, prava crvena boja, onako do kraja. To, ne znam zašto ovo je, valjda zbog svega pa se ne vidi ovaj. Sljedeća se zove Purplicious. Možete pretpostaviti kakva je ovo nijansa. Predivna, predivna, ljubičasta. Malo izgleda tamnije nego što jeste. Ljubičasta, ali potpuno onako topla nijansa. Uopšte nije hladna, znači ide više onako na crveni prelaz. Ali je ljubičasta, evo ovako izgleda. Ovdje se stvara half. Sljedeća je Parfait 8 Pink. Parfait 8, kako se učita? Parfait 8 Pink, valjda. Možda Parfait Slo. Ovi, evo ovako. Parfait Slo. Parfait 8. Parfait 8 Pink. Ko razume, shvatit će, ovo je pink, ciklama, ali ne, znači nije kao ova. Ja sad ne znam da li se kad stavim jedno pored drugog, da li se vidi razlika. Pogledajte kako izgleda ovo. Oko su kucali nekom pokvarenom pisaću mašinu. Znači, ovo je pink, pravo onako pink. Dobro je, vidjeli su. Čekaj. Moraš da staviš ruku. Ne, moraš. Ovi. Prava, klasična pink, ali onako na granici da bude ciklama. Ivan kao btp. E, kaže limoncello. Nijansi su. E, ova mi se svidjela, ovo je žuta sa šljokicama zlatnim. Koje ne znam da li ćete ovdje uspjeti da vidite. Ajde, brate, fokusiraj ga. Približi još malo. Evo. Znači, ne znam, evo, ako malo se vidi kad ga ispravim. Da on mene odmah uoti, razumeš, u fokus. Zato što hvata lice. Moram da se sakrijem. Sakrit ću se iza lata. Napredne mogućnosti. O, kuću mi se liđe. Dalje, sljedeće je Mud Slide. Uuu, ovo je dobra nijansa. Znači, ovo nijansa... Koja je bila ona prva, ne mogu se... Što si takav? Ovo je, znači, ne znam da objasnim ovu boju, ovo je kao boja, ono, govneta, mislim, ne znam kako drugačije kažem, ali je jako lijepa, znači, totalno je sofisticirana, prefinjena, znači, možete da... Da, boja govneta. Soko španata koji je stao 3 dana. E, može tako, soko španata koji je stao 3 dana, znači, ovako izgleda ta nijansa. Ove, jako elegantna, fantastična. Ovo može biti i day i night, znači totalno je ovaj, prefinjena. Ovdje je malo tamnija nego što jeste, znači malo je svetlija u stvarnom životu. Sljedeće je Orange Crush. Znači, pretpostavljate da je on narančasta. Znači, ova isto nema nikakav mat, nema nikakav sjaj, znači plain orange. Ajde...
Zašto ovo ne... Baš mi je sad krivo što neće da prikaže ove boje kao što jesu. I to samo ove crvene. Sljedeće je Fabulous. E, to izgleda ovako. Znači, ovo je isto, izgleda isto kao, bože, znači ne znam. Ali ova nijansa je, na tome boje onako što su kao, kao melon, između melon, narandžaste i ciklame. Znači, to je ta nijansa. Znači, nije ona kao skroz crvena, nego nego ima u sebi više narandžaste, a opet ima i ciklame. Neka onako između. Evo, ostalo mi još dve. Znači, Barely There se zove nijansa. E, ova nijansa je isto predivna. Ovo je onako kao krem. Šta je bilo? Zato se mikserom onim da radim. Pa ne, smetaš mi, brate. Zajedno smo tu, ti rođendan, jel šta? Ovo je, znači, krem, skroz je krem. I ide dosta na sivo. Znači, nema ono onako kao neki topli fazon, nego onako baš ide na sivo. Baš se vidi ta siva nijansa, ali je kao krem. Znači, evo, ovako izgledam. Ajmo. Evo ga. Znači, to je to. I Envy. Pa gdje mi je onaj sterling što sam možda krenula da gledam? Evo ga. Ima još dve. Znači, Sterling je srebrna koja me je oduševila. Znači, pogledajte kako izgleda. Prepuna je nekih divnih šljokica. Totalno je onako tamno srebrna, elegantna, nije toliko metali koliko ima tog shine u sebi tih šljokica. Evo, možete vidjeti ovako. Znači, nije onako onaj pravi, znači onako onaj baš metalik lako. Znači, ne, nije takva. Više ima taj kao brokatski sjaj u sebi. I posljednja koju sam kupila jeste Envy i moja omiljena. Znači, ova mi se najviše svidjela od svih. Pretpostavite naravno da je zelena, pošto je to moja omiljena nijansa. Ne znam zašto, ali toliko me privlače zeleni lakovi, toliko su mi zabavni i ne znam, predivne. Ovo tako elegantno izgleda da ja vama ne mogu objasniti. Onako, totalno je kao onako ona Christmas zelena, ali ima u sebi dosta tirkizne, ima metalika i ima šljokica, znači ima svega, ono, totalno je papazijanija, baš je ono, jako mi sviđa, ovo mi je omiljena nijansa od svih. Eto, to je to, znači to bi bilo to. Što se tiče ovih gel finish, znači to je kao oni claimingu, znači tvrde da ne moraš da koristiš kao onaj top coat i šta znam, nego da sve imaš u jednom. To ću još da vidim, znači tek sam ih sad dobila, ovo je ovako prvi utisak. To ću još da proverim i da vam javim kakvi su i šta je kako, znači poseban video ću da napravim za to. Tako da, to je sve što sam vam pripremila, ljubim vas puno i vidimo se skoro. Ćao! E, dobro samo da vam kažem još jednu stvar, a to je, mnoge devojke su me pitale i u komentarima i preko poruka da li ja radim Avon, kako one mogu da se učlane, šta, kako, gde, kako ja to nabavljam, po kojim cenama i šta znam. Znači, želim da vam kažem jako bitnu informaciju, a to je da ću dole, znači, u infobox da stavim link Facebook stranice od devojke od koje ja uzimam, znači, ovaj Avon i od koje ja naručujem. Ona je fenomenalna, znači vrlo je poslovna, ozbiljna, pouzdana i stvarno ono od reči, znači apsolutno je preporučujem. Ona se zove Aleksandra i znači stavit ću dole njen link, kontaktirajte nju kogod želi da se učlani ili da samo naručuje, znači ona daje po popustu, znači dobijete robu na popust. Tako da stvarno nemam reći za nju, osim sve najbolje i sve vas, znači upućujem na njenu stranicu, kogoda je zainteresovan, jer stvarno dosta vas me pitalo i to je to, znači Aleksandra, dole je link, kliknite, ukontaktirajte se sa njom, ona je iz Novog Sada i to je to. Eto, ljubim vas puno i vidimo se. Ćao! Evo ovako, znači malo bolje da se vidim. Nijansa, znači prvi je ona brokatna, zlatna. Što sam rekla, znači srebrna, ljubičasta, zelene nijanse. Evo, ovo su ove toplije što nije moglo da se vidi. Znači narandžasta, ova neka između. Znači melon, roza, ovo je baš crvena.
Ova, ove, skroz desno, baš, znači, ni samim svetlom ne mogu da vam pokažem kakva je, ali dobro. I ovo su ove svetlije nijanse.